Kako? Kako? Nemoj sad, molim. Tigo, popa, on nije došao. Ma dobro, neka ruča. Da, neka ruča. Samo smolim. Doći. Nema veliku prostoriju, nema druge, ali što je? Biće velike prostorije. Kad kuća, ovaj, kad čelja nije besna, onda kuća ne može biti desna. Sveća, kuća gde je sveća, ovo ste kumpa. Hoćeš ja da donesem na stolu vode? S tim igra. Malo topi vode ili će sa ovom? Dodaću mlakinu. Ovo izvidimo sve. Ovo je grejemo pravo. Čekaj, Boki, da ga napravo. Pogledaj, sad nađi jedno mesto i ne šetaj se. Moramo da budemo mirni. Nado. Okej, ajde tamo se slika. Stani i miruj. Ne kređi se, ne muvaj se, stani na jednom. Posle kad se bude ušteni, sam neka posuda da se ne prosipa voda. Ko je pun? Ja. Ne bre ovo. E, samo kadionicu pripremite za kasnije. Aha, dobro. Ja ne znači, evo vidite se na bebu. Ti Stavi, stavi. Smesak. Lili. Znači, samo kadion se postavlja se. Kadion se ga donesio kadionicu. Tu neka je... Kadion se da... Uvrno je sve. Kume, stani ovdje. Koliko ovdje ima dece? Marko, pomeli se malko. 1, 2, 3, 4. Ne mogu da prebrojim koliko ih ide. Bogdan, izbroj, molim te, i reci mi, ti si dobar matematičar. Koliko reče? 9. Samo? E sad i s ove strane pređi pa broji i ovo. Oni tate. Oni tate. On je kod tate, ne? Ne. Nadić, ti si tu? Sad ćemo Milutinu da ošišemo malo kosu. Znaš?